polazi. Ako ima neko da nam potvrdi kakav je kvalitet slike ili zahvali, treba li poboljšati ili odpisati nešto da je bližno. Znači, još ta piva i to je to. Idemo dalje, idemo dalje, nastavljamo, kaže Merso, Mersudi mamci i njegov šuja, tako, idemo. A da vidimo šta se ovdje desi, šta se desi na ovoj adresi. Polje Busovača ili Risonji, pišemo. Nađo, sačekaj ćemo još. Hvala, Nađo, dođe, pašta. Neće nam, mlade, mlade. Da. Na fin rogove. Maže, je li gotovo? Risonja, je li tako? Pišemo pobjedu Risonji. Ok. Gumenom više sreće, Herzegovine Porće. Herodine, sretno, dugo te nisam vidio, Herodine, malo si nam palio, malo si se udebljao, mora da slabo treniraš, bikove vodače, neka, spamtim te kao malo, ali eto, idemo, zećo.